Dobrodošli na ovaj divan događaj koji je potekao iz jedne zahvalnosti prema žiteljima opštine Žabalj. Ja sam prisutna ovde 15 godina, radim, živim s ovim ljudima, delim svaki dan i potekla je ideja kao eto, neka zahvalnost za svu odanost koju smo imali prosto. Kad treba nešto da proslavite, najlepše je da to podelite sa nekim i samim tim je i humanitarni karakter nešto što je primarno u svemu ovome. Udruženje Altruist je udruženje kome je zaista potrebna pomoć. Deca su sa posebnim potrebama i to već izaziva neku emociju u nama. Ova izložba Nakiti dvorci, oni su potekli iz neke moje dečije radoznalosti. Odrasla sam u jednoj zemlji gde su dvorci bili nešto uobičajeno, gde smo obilazili često. Sećam se kao mala da sam sve bakine plahte uštirkane izvadila iz starog ormana i pravila se princeza. Naravno da je to ostalo u meni nekako. I ova kolekcija onda prosto odraz svega toga. Potrebljeno je poludrago kamenje, srebro, metalni elementi i napravljena jedna čarolija. Fotografije su nastale iz našeg putovanja po dvorcima Vojvodine, gde smo mi fotografisali se, Nakit i nas, i stvorena je baš prava čarolija. Danas je na meni ovaj divni ametist, zato što je boja ove izložbe upravo ljubičasta, jedna otmena boja koja se vezuje za dvorce. Pitali ste šta je najzahtevnije? Najzahtevnije je pronaći vreme za kreativnost, pogotovo kada vodite i prodavnicu i nabavke i sve ono što se vezuje za jednog preduzetnika i pronaći vreme da stvarate, da maštate, to je već izazov. Ali uspeli smo. Ova kolekcija je nastala u noćnim satima, kada je najmirnija i kada vam prosto misli rade i maštate na miru. U ovoj kolekciji su ogrlice, narukvice i minđuše u pitanju. Upotrebila sam poludrago kamenje koje ima svoje značenje, osobine i koje svaka žena voli, a znate i sami, kamen se bira upravo onaj koji vas privuče. Upravo danas mi je palo na pamet da ovo postane tradicija, da i sljedećeg decembra organizujemo ovako nešto. Naišla sam na sjajan prijem ove ideje. Opština Žabalj, direktor biblioteke opštine Žabalj, turistička organizacija, svi su mi pomogli u realizaciji ovoga. Udruženje Altruist je prisutno, videli ste tu sjajnu dečicu i mnogo ljudi se odazvalo, što mene čini zaista sretnom. Svi su dali svoj doprinos i sjajno je sve bilo. Zaista sam srećna. Thank you.
Ja bih prvo da se zahvalim organizatoru gospođi Milici i svim organizatorima koji su podržali, svim izlagačima koji su došli da podrže ovu manifestaciju. Samim tim su pokazali da su to ljudi velikog srca. Inače, naše udruženje je osnovano još 2011. znači imamo 10 godina. Dece imamo 34 korisnika raznog uzrasta, znači od nekih 12 godina pa do 40. Mi smo izlagači ovdje, kao što se vidi iza mene, to su većina naši korisnici kreirali uz pomoć volontera, naravno. Te pare, sve što od naše prodaje i od ovih donacija što ćemo dobiti ovdje, iće za rad udruženja, za nabavku sredstava za te kreativne radionice, sportske radionice i tako dalje. Inače, mi u udruženju imamo i otvoren dnevni boravak za odrasle osobe sa invaliditetom, koji smo jedine na području opštine Žabanje. Tako da nam je sva sredstva su nam jako značajna zbog rada, znači i tog dnevnog boravka. Drago mi je da ste došli da snimite prilog o našoj humanitarnoj akciji, tako da ovo je prvi put da organizujemo u našim prostorima u biblioteci, koja je kompletno renovirana i sređena, tako da ovaj prostor dobije jednu novu dimenziju i ovo je prva humanitarna akcija, ali u narednom periodu planiramo da bar jedno od 4 humanitarne akcije u tokom godine. Iskoristili smo Božić i novogodišnje praznike da organizujemo zajedno sa Art Stilom i s ostalim izlagačima
humanitarnu akciju gde će sva sredstva koja se prikupe otići u humanitarne svrhe, to je udruženje Altruist za decu sa posebnim atipičnim potrebama. Naredni kulturni sadržaj su promocije i književni susreti, književne večeri. Nedavno smo imali naučnu konferenciju gde smo zajedno sa Maticom Srpskom organizovali istorije nasilja opštine Žabalj. To će biti tradicionalno da će naučni radovi i naučni radnici s teritorije opštine Žabalj koji će proučavati sam razvoj i istoriju razvoja naselja, sva četiri naselja opštine Žabalj. Kompletno su renovirane bioskopske sale i pozorišne, tako da sad sutra se radi postavljanje platna, tako da u narednom periodu očekujemo da će biti filmske projekcije, najnovije filmske ostvarenje, ali sve zavisi od COVID mera i ostalih okolnosti koje utiču na same projekcije i kulturne sadržaje. Destilerija iz Lokolice koja se nalazi u Žablju. To je mlada destilerija osnovana u martu ove godine 2020. Ta želja je nastala još davno, još u mojim studentskim danima i trajalo je, trebalo je dosta vremena da bi utvorili, registrovali sve iz sopstvenih sredstava. Ja sam inženjer tehnologije. Suprugovu pomoć, nesebično naravno, on je zadužen za proizvodnju, znači sirovinski taj deo. Imamo svoj zasad viljanovke, jedan hektar.
On je taj koji je i zaštitar i berač i svašta nešto. Imamo i troje dece koji nam pomažu svim tim poslovima. Kada stigne sirovina kod nas, tada je dalji posao moj. Pravimo, spravljamo voćne rakije od kruške i od unje. Pa s obzirom da smo mi mali i da je destilerija, u stvari, to su jako alkoholna pića i to je kako da uđete u arenu prepunu iskusnih gladijatora. E, mi smo sad oni mali koji sad trenutno učimo da hodamo i imamo proizvodnju nekih 2 do 3 hiljade litara i pravimo samo te dve rakije, vrste rakije i zadovoljni smo sada, isključivo za naše tržište. Neka budućnost? Pa, znate, filozofija je ta da se stvara kvalitet, samo kvalitet, ne kvantitet. Naši konzumenti, potrošači, oni će biti ti koji će odrediti u kom pravcu ćemo ići. Mi se trudimo da to bude onako kako bi trebalo. Ne, sad iskreno se nadam da će to tako biti. A sad samo za kraj da mi kažete šta ste izložili. Tu su litarske, čini mi se, ambalaže ili 0,7 i one male, kakva je razlika? Mislim, ono mi deluje zaista onako lepo, luksuzno. O čemu se radi? Izložili smo u... Zapremine su sve 0,7, 0,7 i 0,1. Ovde imate gift pakovanje koje ima tri različite vrste rakije, Kajsiju, Viljamovku i Dunju. Jedan vrlo lep poklon na kome ima naša neka mala priča o našoj destileriji i ima dve različite vrste pakovanja, malo ekskluzivne i ono malo skromnija ambalaža. Rakija je u svim ambalaža, u svakoj boci ista. Znači, jedino je sa razlikom ambalaža, sve ko šta želi, imamo. Može da se pakuje kako god, imamo u kese, imamo ukrasne kutije i to bi bilo to. A cilj ovog, ovde našeg izlaganja je da pomognemo deci kojima je zaista neophodna pomoć, jer oni su, oni su izdvojeni iz društva i zaista im treba pomoć i treba ih prihvatiti onakve kakve jesu. Jer svi mi imamo i vrline i mane i živimo sa tim, tako da treba i njih prihvatiti takve kakve jesu i da budu ravnopravni sa nama u društvu. To bi bilo to.